Večerašnji naslov, da li će Isus ponovo doći? Da li će Isus ponovo doći? Ljudi prihvataju osnovnu ideju evanđelja, ideja o spasenju zaista zvuči dobro. Međutim, kada se govori o drugom Hristovom dolasku, to je nekako tema o kojoj ljudi nerado razmišljaju, nekako prosto možda zvuči neverovatno, ili ljudi i nemaju interesovanja u tako nečemu, jer oni žele samo onu korist od evanđelja i mir koje može da im da. Međutim, ako pogledamo samo današnji svet, hajde da zamislimo da nema poruke o drugom Hristovom dolasku iz Biblije. I kad pogledamo šta se dešava u svetu, mi smo govorili o nekim od stvari, i pogotovo kada smo govorili o znacima drugog Hristovog dolaska. I podsjetili smo se da je ovaj svet preplavljen nuklearnim naoružanjem. Nikada ranije u istoriji čovek nije bio u situaciji da može da uništi planetu. Ljudi su se tukli i pesnicama i mačevima, ali danas je čovek u stanju da uništi celu planetu, apsolutno da uništi život na ovoj planeti. Sukobi, se nekad rešavali na drugačije načine. Danas se rešavaju ne samo revolverima, tako već i nuklearnim bombama. Druga stvar koja je problem u svetu jeste što svet gladuje. Mi koji živimo u bogatijim područjima ovoga sveta, to ne osjećamo. Međutim, na globalnom planu, generalno, ova planeta gladuje i preživljava od dana do dana, od jedne do druge žetve. I razlog za to je, između ostalog, uništavanje zemlje. Prema istraživanjima Ujedinjenih nacija, 3 milijarde jutara plodne zemlje upropašteno ljudskim aktivnostima od 1945. godine. I ovo nije baš najsvežija informacija. Mnogo, mnogo više upropašteno. Jednostavno se krče šume iz različitih razloga i uništava se ova zemlja. Da ne pričamo o zagađenosti vazduha i uopšte zagađenju zemlje i reka koja uništava izvor hrane za čoveka. Glad, ne samo da je nestašica hrane, već svetom i vlada glad. U delovima sveta gde mi živimo, vlada izobilje, ljudi bacaju hranu. Međutim, jedna trećina sveta gladuje. Mi nismo toga svesni, nekad vidimo jednu sliku na vestima. Međutim, svet gladuje. Oko 57 miliona ljudi umire svake godine zbog gladi, što iznosi oko 156.000 ljudi svakoga dana. Svakoga dana umire od gladi. Od stanovnika u svetu oko 60% je nedovoljno ishranjeno, a 20% umire od gladi. Znači, on nam samo pokazuje na kakvoj planeti živimo i kakva je budućnost čoveka ako se nešto drastično ne desi. Jer definitivno čovek izgleda nema mogućnost da popravi ovu planetu. Mi stalno idemo u sve veću i veću propast. 40 miliona ljudi po celom svetu živi pod infekcijom side. I ovo je samo jedna bolest. Šta je sa drugim bolestima? Šta je sa bolestima koje se sve više pojavljuju, za koje ne da nema leka, nego ni ne znamo šta su? Dakle, ovaj svet sve više oboljeva od vrlo nepoznatih i čudnih bolesti. Ali čak i da nije svega toga, kad pogledamo samo stanje u koje sam sebe čovek dovodi, korišćenjem alkohola, statistika pokazuje da 28% svih alkoholičara su deca ispod 18 godina. 28%. Kakva je budućnost ove planete? Šta će ti mladi ljudi koji treba da naslede ovu planetu, kako će oni funkcionisati ako je 28% njih već sad alkoholičari? Šta je budućnost donosi za njih? Milioni tinejdžera se bore sa drogama. Dakle, to je još jedno, još veće zlo koje zahvata ovu planetu od alkohola. Sredstva masovnih komunikacija, televizija, internet, telefoni, uzdižu nemoral, promovišu seks. Jednostavno, ovaj svet definitivno srlja u jednu ogromnu propast. Još kad govorimo o vremenskim nepogodama, zemljotresima, uraganima, jednostavno stičemo utisak da ako se nešto ne desi, ako onaj koji je stvorio ovu planetu ne dođe da nas spasi i da uradi nešto drastično,
čovek će da uništi život na ovoj planeti, čak i bez korišćenja nuklearnih bombi. Međutim, šta Biblija ima da kaže ovome i kakvu nadu nudi Biblija? U Evanđelju po Jovanu 14. stihu Isus kaže da se ne plaši srce vaše. Verujte Boga i mene, verujte. I onda kaže, ja ću opet da dođem, nemojte da se plašite. Nada koju Biblija daje jeste da će Isus opet doći i da će rešiti ovaj problem. Hristov drugi dolazak je zapravo bila najveća nada apostola i prvih hrišćana. I ovo je često jako zanemarano. Ljudi govore o nadi evanđelja, o nadi spasenja i tu staju. Međutim, ono čemu su se Isusovi učenici najviše nadali od onog trenutka kada je Isus otišao sa ove planete, a to je kada će njihov Gospod s kojim su živjeli da se vrati nazad. Kada će Isus da dođe? Tako su voleli dok je on bio tu. Lečio je i nadali su se sad će sve probleme da reši. Međutim, Isus je rekao da on sad mora da ide i da će doći ponovo i da će onda rešiti ostatak problema. U poslanici Titu mi čitamo tekst koji kaže čekajući blaženu nadu. Dakle, Isusov dolazak je blažena nada, čekajući blaženu nadu javljanja slave velikoga Boga i spasa našega Isusa Hrista. Prvi Hristovi učenici su bili oduševljeni evanđeljem. I oduševljeni su bili spasenjem. Međutim, ono što su oni zaista čekali jeste kada će Isus da se ponovo vrati da uspostavi carstvo svoje. Kada će njihov Gospod? Spasenje je dobro. I dobro je kad se propoveda, i dobro je kad se leči, i dobro je mir u srcu. Međutim, to je samo uspomena. Ono što su oni želeli, želeli su susret. To je kao kad momak ode u vojsku pa dobije pisma. Pisma su dobra i uspomene su dobra, ali momak želi da sretne svoju devojku. Tako isto, pismo je dobro, sveto pismo dobra, i molitva je dobra, i iskustva su dobra, ali prvi hrišćani su želeli da se Gospod vrate, da opet budu sa njim. Drugi Hristov dolazak je glavna tema knjige Otkrivenja. Mi znamo da je knjiga Otkrivenja najvažnija, slobodno možemo reći, proročka knjiga Biblije, jer ona prosto zajedno obuhvata sva proročanstva pre toga i daje jedan puni smisao i objašnjenje i suštine plana spasenja i Biblije i Boga i tako dalje. Ali ono što je dominantna tema sa čime knjiga počinje jeste u prvom poglavlju, 7. stihu, Jovan prima od Boga poruku i kaže, eno ide s oblacima, govoreći o Hristu, eno ide s oblacima i ugledaće ga svako oko i koji ga probodoše. Jovan je bio na Patmosu, bio je u Tuzi, svi su apostoli već bili mrtvi, on je jedini preostali apostol, zadnji apostol. I on se pita, Gospode, šta je budućnost crkve? Šta je budućnost? Da li ćeš se ti ikad vratiti? Evo, ovi su se nadali da ćeš doći, umrli su. A Gospod mu šalje poruku. Eno ide. Ja ću doći, Jovane. Ništa ne brini. Onda mu otkrive u knjizi Otkrivenju čitavu panoramu kako će Bog štititi crkvu. Biće problema, ali Bog će voditi i na kraju će doći. I tako se knjiga Otkrivenja i završava u 7. stihu. Isus opet ponavlja Jovanu ovu poruku, kaže, evo ću doći skoro, blago onome koji drži reči proroštva, dolazim skoro. To je bila i prva uvodna reč, to je bila i zaključna reč Isusa Hrista Jovanu. Mnoge su stvari važne u knjizi Otkrivenja, ali ovo je bila najvažnija, uvodna i zaključna, dolazim skoro. Kako je Isus Hristos opisao svoj dolazak u Bibliji? Kako da znamo kada će Isus doći? Da li postoje neki znaci, da li postoje neki nagovešti na osnovu čega možemo znati kako će to da izglede, kako da se spremi? Prva stvar koju učimo iz Biblije jeste da je Isus Hristov drugi dolazak doslovni događaj. Kao što smo već pročitali u Titu 2.13, kaže čekajući blažena nada i javljanje slave velikoga Boga i spasa našeg Isusa Hrista. Dakle, hrišćani su čekali nešto što je doslovno. Dakle, čekali su da se Isus Hristos zaista pojavi. Ne radi se o nekoj simbolici. Jer ljudi nekad žele simbolički da protumače ove događaje. Međutim, vrlo je jasno da se ovde ne radi o simbolici. Oni čekaju povratak onoga koji je bio sa njima. Ne samo da je Isusov dolazak doslovan, već je i ličan. Nekada ljudi kažu, dobro, jeste, Isus će doći i to će se stvarno desiti, međutim, ne znači da će on lično doći. Ako pogledamo
tekst u Delima apostolskim, koji govori o trenutku kada se Isus vaznosio i davao poslednju poruku svojim učenicima, anđeli, dok se Isus uznosio na nebo, su rekli učenicima: ovaj Isus koji se od vas uze na nebo, tako će doći kao što videste da ide na nebo. Dakle, kad gledamo ovaj tekst, nema sumnje da nam on govori o tome da će Isus lično doći, kao što je bio tu sa njima pre nego što se uzneo i oblaga je podigao. Na isti način će i doći. Ovaj tekst nam zapravo otkriva više stvari, da će Isus doći lično i da će doći na isti način kao što je otišao, tako, na oblako. Ali Isus lično dolazi, kao što je lično došao da spase čoveka. Bog nije poslao anđela, Bog nije tražio zamenu, Bog je lično došao, kao što je obećao, da reši problem greha. Tako Isus će lično da dođe i po drugi put na osnovu Biblije. Ne samo da je Hristov drugi dolazak doslovan, ličan, već je i vidljiv. Neke denominacije tvrde da je Isusov dolazak nevidljiv, da se radi o simbolici, da će ga videti samo onaj koji ima duhovne oči, da neće moći da se vidi fizičkim očima, i radi toga mi ne znamo da je on već tu, neki tvrde. Neki veruju da je on već došao početkom 20. veka. Međutim, šta kaže Biblija o tome? Biblija kaže: eno, ide sa oblacima i ugledat će ga svako oko. Znači, ne može da se desi da ga neko ne vidi. Hristov dolazak neće biti nešto što će se desi, pa sad, ko nije gledao vesti toga dana, jer tako, neće znati da je on tu, već će svako oko da ga ugleda. Ne duhovno oko, ne pet duhovnih očiju. Znači, ovde se ne radi o tome da će ga videti samo oni koji su verni, nego ko će da ga vidi? Svako oko, i verni i neverni. Mi ćemo videti još puno tekstova koji će ovome doprineti. Matej 24.30 kaže: tada će se pokazati znak Sina Čovečega na nebu i tada će proplakati sva plemena na zemlji. Znači, svi će da budu pod uticajem onoga što se dešavalo. Svi će videti to i svi će emocionalno reagovati kada se on pokaže. I ugledaće Sina Čovečega gde ide, na oblacima nebeskima sa silom i slavom velikom. Znači, Isus ide na oblacima, kao što se uzneo, tako lično i dolazi, i svi ga vide, i to je jedan dramatičan kataklizmički događaj, jer tako da ljudi emotivno reaguju. Dakle, to je nešto slavno, velelepno, i svi su svesni toga. Isto kao što su ljudi bili svesni kada Isus došao prvi put, isto kao što su ga videli i njegovo prisustvo je bilo, jer tako, opipljivo, tako da kažem, i stvarno, isto tako će Biblija uči biti i drugi događaj, drugi dolazak. Vrlo je važno da se čuvamo religioznih učitelja, izvinite, religioznih učenja koji odvode čoveka od učenja Biblije. Ja verujem da smo do sad shvatili da je naša jedina sigurnost u čitanju Biblije i pronalaženje onoga što Biblija zaista uči, jer definitivno ljudi tumače ove događaje na različite načine. Međutim, Biblija je ono gde možemo naći pravu informaciju šta je Isus učio i šta su učenici zapisali. Matej 24.5, Isus upozorava u ovom evanđelju, odnosno Matej zapisuje Isusovo upoređenje, kada on kaže: jer će mnogi doći u ime moje govoreći ja sam Hristos, i mnoge će prevariti. Mnogi ljudi će tvrditi da su oni Mesije. Oni će tvrditi da imaju posebnu poruku, da oni znaju kako će to Isus doći, da je to možda malo drugačije. Isus je upozorio da se čuvamo toga, da se čuvamo lažnih učitelja, da se čuvamo lažnih Mesija, i ako hoćemo pravu informaciju, onda da čitamo ono što su njegovi učenici zapisali o tome, što im je on ostavio. Jer će izaći lažni Hristosi i lažni proroci. Znači, vesnici, ne samo Mesije, već i vesnici tih Mesija, i pokazat će znake velike i čudese da bi prevarili, ako bude moguće, i izabrane, čak i hrišćane, čak i one koji znaju, oni žele da im daju pogrešnu informaciju. Isus kaže: čitajte ovo što sam ja rekao o tome. Mnogi ljudi tvrde da su oni
Mesije, da su oni namesnici Božiji, uključujući i velike crkve, kao što su katolička crkva, poznato je da papa tvrdi za sebe da je on namesnik Hristov, da je on namesnik Božiji na ovoj zemlji i radi toga traži apsolutnu poslušnost u pogledu toga. I radi toga oni ne govore o drugom Hristovom dolasku, jer on je namesnik na zemlji, nema potrebe, jer tako da Isus dođe kad je već tu predstavnik i njihova crkva je hram i tako dalje. Ovo je samo jedan primer. Postoje mnogi, mnogi ljudi koji su tvrdili da su Mesije i davali neku svoju verziju evanđelja, tevši da ljudi steknu utisak da Isus već tu, da ne treba ništa da se čeka. Oni samo toga nisu bili svesni. Međutim, mi smo već pročitali da će ga videti svako oko. I zato Isus rekao, ako vam dakle reknu, evo ga u pustinji, šta kaže? Ne izlazite, evo ga u sobama, ne verujte. Kaže, ako vam neko kaže, sada dođe, kaže, evo Isus je tu u ovoj kući, u ovoj sobi. Nemojte da verujete. Zašto? Zato što je Isusov dolazak doslovan, ličan i vidljiv. A isto tako čujem. Kao što smo rekli, on će doći na oblak, ugledaće ga svako oko i nema potrebe da meni neko kaže da je on došao. Ja bi ga video, po rečima Biblije. A tekst u Otkrivenju 16.18. kada govori o drugom Hristovom dolasku, kaže, bit će sevanja munja i gromovi i glasovi i veliko tresenje zemlje, kakvo nikada ne bi otkada ljudi na zemlji. Je li ima neko da nije čuo da je bio zemljotres u Japanu? Verovatno niko. Šta? Ovaj zemljotres će biti mnogo jači, kakav nikad nije bio na zemlji. Biće munja i gromovi i glasovi i veliko tresenje zemlje. Ako je neko spavao, sigurno će se probuditi. Pazite sledeći tekst. Sva ostrva pobegoše i gore se ne nađaše. Planine će da se lome i da padaju. Ostrva će da se pomeraju i nestaju. Tako će biti tresenje. Dakle, onaj koji je spavao sigurno će se probuditi i onda će da pogleda gore i videće Isusov dolazak. I neće biti potrebe da neko kaže, evo ga, ondje. Znači, ako neko treba da mi kaže da Isus došao juče, to znači da nije tačno. Jer bi se ja probudio. Jer će sam Gospod sa zapovešću i sa glasom arhanđelovim. Dakle, kada Biblija koristi glas arhanđelov, znači to je vrhovni anđel, jer tako? Taj glas je vrlo snažan. Dakle, to nije mali neki glas. Znači, Biblija koristi ovaj opis da kaže, kada Isus bude došao, to će se jako čuti. Taj glas, to što on bude rekao, to će svi čuti. Kaže, s trubom Božijom će sići s neba i mrtvi u Hristu vaskrsnu će najpre. Ne da će tu trubu da čuju živi, nego će ih čuti i mrtvi. Znači, ta truba kad zatrubi probudit će ne žive, već i mrtve, da će mrtvi vaskrsnuti. Tako da nema šanse da će neko od nas ostati u zabludi, jer tako da on nije došao. Dakle, ovo je jedan dramatičan događaj koga će svi biti svesni. A potom mi koji smo živi, koji smo ostali zajedno s njima, bit ćemo uzeti u oblake na susret Gospodu na nebo. Dakle, prisustvuju sa prisustvo anđela, tresenje zemlje pre toga, svi će toga biti svesni. Tako ćemo svakda sa Gospodom biti, tekst završava. Postoje knjige i čak popularni filmovi, Left Behind series, što znači ostavljeni iza, tako, koji su postali prosto glavna literatura za protestantski svet kad je u pitanju Hristov drugi dolazak i vreme pre njegovog dolaska. Ovi filmovi i knjige, kojih ima, mislim, više nego jedna čitava serija, su zapravo novela koja opisuje šta će se dešavati, kako će izgledati pre Hristovog drugog dolaska, vreme, jer tako, progonstva hrišćana i tako dalje. Međutim, ovo nije tek neka novela koju je neko napisao, već novela koju je protestantski svet prihvatio prosto kao da je Biblija. I oni tu govore o tajnom podizanju, tajnom uzimanju ljudi sa zemlje, kada Bog uzima, jer tako, svoje ljude tajno da niko ne vidi i tako dalje, govori o raznim idejama koje uopšte nisu biblijske. Međutim, ljudi su se poveli za ovom knjigom. Da li Biblija govori o nekom tajnom nestajanju ljudi?
Da li Biblija spominje to? Da li Biblija govori o tome da će Bog ugrabiti spasene i oteti ih sa zemlje? I radi toga ljudi nisu bili svesni Božijeg delovanja. Prvo, kao što smo rekli, tekst kaže da će Gospod sići sa zapovešću, s glasom arhanđelovim, i s trubom Božijom će sići s neba i mrtvi u Hristu vaskrsnuće najpre. Dakle, ko prvi vaskrsao? Oni koji su mrtvi. Dakle, neće ići živi. A kad počnu grobovi da se otvaraju, da mrtvi ustaju, sigurno je da će se to brzo čuti, jer tako. A potom mi živi koji smo ostali, bit ćemo uzeti na oblake. Dakle, prvo mrtvi vaskrsavaju, a onda živi se sjedinjuju s njima i idu ka Isusu, jer tako, na nebo. Oni uzimaju ovaj tekst, uzeti na oblake, odnosno ovu frazu, van konteksta i kažu kako će Isus uzimati tajno ljude pre svog dolaska. Dakle, ne postoji nikakva biblijska osnova, jednostavno jedna fraza, jedna reč zapravo iz Biblije od koje su oni napravili ne teologiju, nego knjige i filmove. Oni ovo zovu na engleskom rapture ili secret rapture ili tajno uzimanje, što dolazi od reči rapir na latinskom. Dakle, reč rapture ni ne postoji u Bibliji, što je jedan zanimljiv fenomen, a oni su razvili čitavu teologiju. Šta je sa tim kada je Isus rekao da će biti dva na njivi, jedan će se uzeti, a drugi će se ostaviti. Dve će mleti na žrvnjevima, jedna će se uzeti, a druga će se ostaviti. Ovo je još jedan tekst koje neke verske zajednice uzimaju da kažu da će ljudi biti tajno uzimani. Kažu dve će biti na njivi i hop, odjednom jedne nema, je li tako? Melju na žrvnju, hop, i nestala, je li tako? Niko nije video, tajno. Međutim, kada čitamo ove stvari u kontekstu, vidjet ćemo da ovi tekstovi nisu sami za sebe, već su u kontekstu drugih primjera koje Isus daje. I on kada je rekao da će dve mlesti na žrvnju i da će jedna nestati, u kontekstu sledećih stvari. Isus je rekao da će on doći kao lopov po noći. Međutim, to se ne odnosi na način, već na vreme njegovog dolaska. On će doći neočekivano. Znači, ljudi neće očekivati da će on doći u to vreme i on će ih iznenaditi. Ne znači da će Isus nešto ukrasti kada dolazi kao lupaš, već da će ljudi biti iznenađeni, ljudi će raditi i odjednom će Isus da dođe. Doći će neočekivano, neočekivano. Zato vi budite gotovi, Isus kaže posle ovoga teksta, jer u koji čas ne mislite, doći će sin čoveče. Dakle, pošto Isus rekao da će dve mleti na žrvnju, a jedna će se uzeti, druga će ostaviti, posle toga ide tekst gde on zaključujete, budite gotovi, jer u koji čas ne mislite, doći će sin čoveče. Ovo je opomena ljudima koji žive opušteno. Jer tako, koji kažu, pa da, ko zna, neće doći Isus, vidiš da je sve normalno, ništa se ne dešava, jer tako, neće Isus da dođe. Isus kaže, nemojte tako da mislite. Jer ono što može da vam se desi, da radite normalne poslove i odjednom, jer tako, bit ćete iznenađeni sa Isusovim dolaskom. Isto i ovi tekstovi su u kontekstu onog dramatičnog dolaska Isusa, koji će biti kao sevanje munja, jer tako, sa istoka na zapad i dolazak na oblacima i tako dalje. U istom ovom poglavlju Isus kaže, jer kao što je bilo u vreme Noevo, takav će biti dolazak sina čovečega. I govorili smo o vremenu Noevom i o zlo i o potopu, jer tako Isus kaže, bit će kao u to vreme. A šta je bilo u to vreme? Isus nastavlja i kaže, jer kao što pred potopom jeđahu i pijahu, ženjahu se i udavahu se, do kad? Do onog dana kad Noe uđe u kovčeg. Dakle, Noe je 120 godina gradio kovčeg i 120 godina je pozivao ljude da mu se pridruže i da uđu u kovčeg na određeni dan. I onda ih je pozivao, hej, ima još toliko dana, hej, zadnji je dan, ulazite. Međutim, do zadnjeg dana šta su ljudi radili? Ma kakva kiša, kakva Noeva barka. Jeli, pili, ženili se, udavali se kao da
se ništa neće desiti. Tako. Isus kaže, takav će biti i dolazak Sina čovečega. Ljudi će biti pozivani na pokajanje, da prihvate Hrista, da se pripreme za njegov dolazak, a oni će reći, ma daj, kakav Hristov dolazak. I zato će biti iznenađeni. Dakle, Isus govori o faktoru iznenađenja koji će zateći ovaj svet. Međutim, ljudi koriste i ove tekstove, opet da kažem, da su neki, kao u vreme Hristovo, neki su odnešeni, neki su ostali. Međutim, ono što je važno jeste da oni koji su ostali, tako, su bili left behind, but not left alive. Oni su bili ostavljeni iza, ali ne živi, već uništeni. Ljudi kažu, neko će biti tajno odnešen, ovi nastavljaju da žive na zemlji i ne znaju da su ovi tajno odnešeni. Međutim, to nije bila situacija u ovom primjeru, u kontekstu u kom je Isus rekao. Isus je rekao da oni koji budu uzeti, oni će živeti, oni koji ostave, oni neće preživeti. Kao. Jer dođe veliki dan gnjeva, otkrivenje 6. poglavlje, i ko može opstati? Sakriše se po pećinama i po kamenjarima gorskim i govoriše gorama i kamenju, padnite na nas i sakrite nas od gneva onoga što sedi na prestolu, od gnjeva jagnjetova. Dakle, ljudi će biti u strahu, ljudi koji nisu verovali, oni će biti u strahu od onoga što dolazi. Svesni šta dolazi, nema nekog nastavka života kao da ništa nije bilo. Isov drugi dolazak biće dramatičan trenutak, dramatičan događaj, koga će svi biti svesni. I ovde govori o sudbini onih koji će biti ostavljeni iza, left behind, kaže, koje će Gospod ubiti i iskoreniti svetlošću dolaska svojega. Dakle, oni koji su pristali uz zlo, u Sotonu, jer tako, će biti iskorenjeni. Dakle, kada uzmemo sve ovo u obzir, mi saznajemo da je Hristov drugi dolazak će ovako izgledati. Isus će doći na nebeskim oblacima, vidjet će ga svako oko, vidjet će ga sva plemena zemaljska, čuće ga svako uho, bit će veliki zemljotres, glas trubni i bit će vaskrsenje mrtvih. Dakle, neće biti šanse da neko propusti da Isus dolazi. Prvo Korinćanima kaže, u jedan put u trenuću oka u poslednjoj trubi, jer će zatrubiti i mrtvi će ustati neraspadljivi i mi ćemo se pretvoriti, jer ovo raspadljivo treba da se obuče u neraspadljivost i ovo smrtno da se obuče u besmrtnost. Dakle, Isus dolazi da da taj večni život koji su ljudi izgubili kada su Adam i Eva napravili onaj pogrešan korak. On želi da nas obnovi u ono originalno stanje, stanje potpuno sreće, stanje besmrtnosti koju od njega možemo da dobijemo, besmrtnih tela. Dakle, dramatičan događaj, vaskrsenje. Dakle, Hristov drugi dolazak je doslovan, ličan, vidljiv, čujan, ali isto tako i slavan. Tekst kaže, ugledaće Sina čovečega gde ide na oblacima nebeskim sa silom i sa slavom velikom. Znači, otkrivenje sile, otkrivenje Božje slave. Ako smo mislili da smo videli nešto veliko, da smo bili na nekom specijalnom mestu, specijalnoj proslavi, specijalnom koncertu, još ništa nismo videli. Jer će ovo biti najslavniji trenutak u ljudskoj istoriji. Jer kao što munja izlazi od istoka i pokazuje se do zapada, takav će biti dolazak Sina čovečega. Od kad smo Stefana odveli na ovaj vatromet koji je bio za 4. juli, on nije prestao da priča o njemu. Nije znao šta je vatromet pre toga i onda kada smo sedeli i čekali, nešto bi puklo, on kaže, tata, evo vatromet. Ja kažem, pa nije to još vatromet, Stefane, čekaj. A neko je bacio neku petardu ili neki mali dim, nešto. Ja rekao, nije, rekao, znaćeš, Stefane, kad počne vatromet, znaćeš. I kad će vatromet, tata, viče, Tamara, kakav je, šta je to vatromet? Pa ja sad opisujem, pa na nebu, pa nešto opet puknem, pa je ovo vatromet. Ja kažem, nije to vatromet, Tamara. Kad počne vatromet, znaćeš šta je vatromet. I kad je onda krenulo da puca. Kad se Tamara skupila, kad je Stefan došao kod mene, ja ga pitam, jel voliš vatromet, Stefane? Ono, aha. On je 20 minuta ćutao, on je gledao, on se zaledio i samo pred kraj se malo pustio i viče, vidi tata, bum. Pa ovako, pa gleda i ćuti. I kad se završilo, on se okreće, gde je vatromet? I on, tata, bum, bum, bum. Od tada se svako večer zahvaljuje Bogu za vatromet. Verovali ili ne?
Svako večer, zahvaljuje se i za neke druge stvari, gde god ide da jede, on zapamti, pa se zahvaljuje za vatromet, za Taco Bell, za Chipotle, za Fresh Choice, i on ređa svako večer to. Ali vatromet je uvek prva stvar, zato što je najupečatljiviji događaj, najslavniji događaj koji je Stefan video. Dakle, kao što Stefan je odmah znao šta je Firebird kad se desio, tako ćemo i mi znati. Teško nam je da zamislimo, ali kad se desi, mi ćemo znati da se ništa tako slavno i ništa tako dramatično nije desilo. Hristov drugi dolazak se takođe približava sve više svakoga dana. Otkrivenje 19.11 kaže: videh nebo otvoreno i gle, konj beo i koji seđaše na njemu zove se veran i istinit. Otkrivenje govori onome ko je na belom konju, koji se približava. Hristov dolazak je sve bliži i mi vidimo i sami da ova planeta sve više ponire u propast i da mora da dođe stvoritelj. Ako postoji stvoritelj, on mora da dođe da nas spase, inače ćemo svi izginuti i život na ovoj planeti će nestati. U 2. Petrovoj 3.3.4 kaže: i ovo znajte najpred, da će u poslednji dan doći rugači. Kaže, doći oni koji će se rugati, koji će živeti po svojim željama i govoriti: gde je obećanje o njegovom dolasku? Ma kakav Isus? Da Isus hoće da dođe, pa došao bi pre nego što se ovo desilo, pre nego što su ova deca umrla od gladi, pre nego što su ovi ljudi umrli u zemljotresu, pre nego što je ovaj rat počeo. Gde je Isus? I Biblija kaže, doći će rugači, ljudi će vam se rugati što očekujete Isusov dolazak. Međutim, u Jevrejima 9.28 imamo obećanje, ohrabrenje, da kaže: tako se i Hristos jednom prinese da uzme mnogi grehe. Dakle, kao što je bio prvi put uzeo greh, onda kaže, drugom će se javiti bez greha na spasenje kome? Onima koji ga čekaju. Dakle, bit će rugača koji će govoriti: gde je obećanje o njegovom dolasku? A Biblija kaže, nek se rugaju, ali će Isus doći drugi put. Bez obzira da li se ljudi rugali ili ne, bez obzira da li su ljudi hteli da uđu u kovčeg, u novu barku ili nisu, potop je došao. Pitanje nije da li će Isus doći. On će doći, bez obzira da li ga čekamo ili ga ne čekamo. Pitanje je samo šta će taj dolazak biti za mene i za tebe. Da li ćemo biti ispod stene ili ćemo biti oni koji će ga čekati. Biblija kaže, evo ću doći skoro. Isusov dolazak je bliži svakoga dana. Blago mu je onome koji drži reči proroštva. Ne samo da je Isusov dolazak bliži svakoga dana, već je i događaj koji je presudan. Gle, ide Gospod s hiljadama svetih anđela svojih da učini sud svima i da pokara bezbožnike za sva bezbožna dela. Dakle, Isusov drugi dolazak je ono što će napraviti razliku između onih koji su verni i koji su neverni. Isus će vaskrsnuti one koji su verni i nagraditi, a one koji su neverni kazniti po Bibliji. Izaći će anđeli i odlučit će zle od pravednih, kaže Evanđelje po Mateju. Međutim, za one koji su ga čekali, ovo će biti najslavniji događaj. Isaija 25.9 proriče i kaže, ovo je Bog naš. Njega čeka smo i spašće nas. Verni ne treba da se plaše, ovo je jedan najslavniji događaj koji će se ikada desiti. Onaj u koga smo verovali, onaj koji nas je stvorio, onaj koji je davao sva obećanja, konačno dolazi. Naše spasenje dolazi. Dakle, iako je dramatičan, iako je kataklizmičan događaj, mi treba da mu se radujemo. Jer nas neće zadesiti nikakvo zlo, nego spasenje. Ovo je Gospod, njega čeka smo, radovat ćemo se i veselit ćemo se za spasenje njegovo. Mi nismo ljudi izgubljeni u kosmosu, bez roditelja, bez nade u sutra. Mi nismo ostavljeni sami, kao što se neki osjećaju. Mi nismo predodređeni za samouništenje, iako tako izgleda. Ni bolesti, ni tuge neće imati zadnju reč u ovome svetu. Niti prirodne nepogode, niti smrt neće imati zadnju reč na ovome svetu. Isus je rekao da se ne plaši srce vaše. Verujte Boga i mene verujte. Mnogi su stanovi u kući oca mojega, a da nije tako, kazao bih vam. Idem
da vam pripravim mesto i kada otidem i pripravim vam mesto, opet ću doći i uzeću vas k sebi, da i vi budete gde sam ja. Da se ne plaši srce vaše. Božja je najveća želja od kad su Adam i Eva napustili Edemski vrt. Da mu se vrate. Mi često govorimo o ljudima koji čekaju Isusov drugi dolazak. I to je ispravno i tako treba da bude. Međutim, ako pažljivo čitamo Bibliju, mi ćemo saznati da je Bog taj koji čeka naš povratak i naš dolazak. Od kad je Adam napustio Edemski vrt, Bog traži čoveka, Bog pokušava da ga vrati. I on kaže, ja ću doći opet. Ja ću vas uzeti k sebi. Ja ću vas dovesti k sebi. Da budemo večno zajedno. Isusov drugi dolazak je povratak njegovih stvorenja nazad k njemu, a to je ono što Bog najviše želi. Kao što Biblija kaže, iako bi majka zaboravila čedo svoje, Bog neće zaboraviti nas. Ono što najviše želi je da mu se potpuno vratimo i da budemo s njim za večnost. Isusova žrtva je dala priliku palom čoveku koji je izgubio blagoslov Edemskog vrta, koji je izgubio tu svakodnevnu zajednicu sa Hristom. Dala mu je novu mogućnost da se susretne sa Hristom i da se vrati u Edemski vrt. Pitanje je samo šta ćemo izabrati. Biblija kaže, evo ću doći skoro. Jedna pesma kaže, možda večeras još. Biće iznenadan događaj, ali slavan događaj. Pitanje nije da li će Isus doći. Pitanje je, kada Isus bude došao, šta će on za mene značiti? I moja molitva da svako od nas bude onaj koji će reći, evo Boga našega, njega čekasmo i radujemo se spasenju njegovu. Amen.